Dragi naše, ostat pravimo topu. Zdravo ljudi, opet. Pošto je pita već napravljena, no iz tanjevica. Sad pravimo top. Malo ajde ćemo posolit. Viti. Nećemo puno, pošto je sir slan. Potrebna nam je pavlaka, sir, daj, evo, pavlaka. Hoćeš onaj svu? Vidit ćemo koliko ćemo. Dosta. Ide li tu ona lepina? Pa uz ovu ide lepina. Ali ne, mislim... Ne, ne, ne. Ja. Daj sir. Se nek prokuha i to je to. To je to. To je to, je to. A kratko sam. A kratko, ja rekla sam ti da je ovo brzo ide. E, da sad naspijemo sup. Ajde. Dok to prokuha. Može, može. Duša. Moja lijepa i srce. Bravo. Hajde. Evo, počelo već. Neka, evo se imate ovako pomalo. Može, može. Evo ga, begova čorbica. Tako da nam svima može biti. I ono mi je otcu. Pa jeste, to otcu je ovo, da nije otcu. To je potrebno, majka. Eto, dragi moji, lajkujte, šerujte, komentarite, to je to. Eto, čao ljudi, Allah imanet. Evo ga. Unutra vam je i bamija, i eto.